dragi naši koji svaki put što smo rekli u našem dragom videu, da ćemo vam prezentirati stvari koje kupujemo za uređenje našeg doma. Eto, sad smo ovaj put kupili dva tepiha za kupaonu koje navodno skupljaju vodu koja se proljeva po pločicama i vlagu. E sad ćemo mi to baš testirati, da li je to kako oni govore ili je to... Znači je ta firma u Hrvatskom Leskovcu. Zapravo to su dostavljači, inače ti tepisi su potkrov pri samoj Sloveniji, pri Hrvatskoj, to su navodno. Ta firma od kud dolaze ti tepisi su iz Slovenije. A glavni i distributeri su, ja mislim... Pošiljatelj QDO zastavnice 308A, HR, znači 10251 Hrvatski Leskovac. Tako je. Oni su s njima, a inače ti tepisi su navodno negdje, budemo napisali u samom videu ili pogledali, pa ćemo vam dati opis. To su kao jedan smo kupili, drugi smo dobili gratis. A sad ćemo vam pred nama otvoriti, evo ga sam malo, tu bi trebao gore biti. Ma, srđa je bolna. Znam pa, evo ga. I živi su sad. Još jedna vreća. Dobro, kaj na dej drugoj vreće piše? Service... Nekakav broj nebitno. Evo, to su dva tepika, sad ću ja jedan. Ćemo vidjeti ko će prijeti. I još jedna vreća unutra. Upozoravam te. Dobro, i prikažem na kameru. Evo ga. Još jedna vreća unutra. Koliko vreća majke ti. I evo ga. Eto ga, da. Takav je i drugi, ne moram sad njih pokazivat. Da, e sad ćemo, ovo pa veliko su, ovo dobro onda. Vezim se u plaći da su maleni. Ono reći pa ako to stvarno bude takav sjeć. Evo, ovako izgleda. Mi ćemo vam pokazati kako dolaze, a gore nam će punu cijelinu pokazati, evo da. Da, evo ga, ovako. Da, ćete i sam malo da ja pokažem pa ćeš biti ti na redu. Evo ovako je u zapakiranom stanju. A ja sam vam pokazala jedan koji je otpakiran. I ovo je, znači iza je protuklizna kao podloga napravljena, a ovdje gore mekano. Lijepo mekano, da nogu... Tako da se praktički on, imam dojam kao da se zalijepi o pločite pa dok je već namočen. Inače upija vodu. Upija vodu. Tako, a mi ćemo ga pakat i sprobat. Znate šta? On je jako mekan. Da, dođe mi da se počnem mazit s njim. Joj, daj moram. I šta drugo reći, eto... Drago mi da to je... Gdje piše, kući, morat ćemo negdje izvući. Dobro, da. Da, tako da, eto. Zapravo vidim ti u svojem, imam u zajedničkom mailu, od kud jesu, točno, sa računom su to stigli. Evo, samo malo. Eto, Boga ide pogledat točno. Otkud su ti tepisi, a ja ću vam malo još pokazat njega, dok Goga to... Znači ovako... Mail. Da, ispod računa ili u računu ti piše. Dobro, dobro. Tako. Stvarno je dobro, kaj je gdje. Dobro. Čekaj, po nalogu negdje da gdje sam putao, ovo sam možda nema za nešto drugo. A gdje je onda? Tamo ona. Ajde ja ću naći, može. Kako je?
Ne, znači onda je u samoj nekoj narodnoj. Sad ćemo vidjeti što piše na računu. Dobili smo za 20, sad ću vam reći sve točnije, da se ne bi zabunio jer to je tako kak je, to je malo. To je web shop stranica. I sad ću vam reći točno otkud oni jesu svi skoro. Dosta, ovdje je možda preto. Tu bi ti trebalo biti u zagradu spisati. Sad ćemo vam točno reći, samo malo da se mi saberemo tu. I da moramo prvo biti traćen kad smo mi krenuli sa dostavom. Možda ima samo malo, možda ima. Ovo koje podatke i poduzeće troško mi ništa dobro nema, to je samo naš nam, to je centar. Mi se ljudi ki ispričavamo stvarno, ovo nam nije bilo u... Čekaj. Čekaj, samo nešto ću provjeti ako ne... Ja ću drugačije naći. Lakše ćeš naći tako nego... A kako je... Evo vidiš, ovako ću sad pokazati. Ovako. Ne to, nego samo malo preko... Misla da ćeš... Traževice, da. Da, opet keramičke ploče. Vedeke, isključujem vam šta ćemo se naknadno javiti. Vedi da je se vam da ću dati majke. A da vidimo, da je više da se pronađe. Da je nam se tam mora tu ispod gomilu mailu na samom malu. Čekali smo mi tepih prije valja kao zimali. Poslije. A, poslije. Možda mi je... Nekaj... Nekaj je printer. Onda te poslije, onda ti ne mora biti svoje. Sve je što je. Računite, mi bi mogli biti po računite.
Pa računam da je njega. Da. Joj, ljudi moji, stvarno, ovo je... Znam da će biti dugačak video, mi ćemo se potruditi, evo ja još provjeravam u među. Oliver Express, da vidimo možda... Ne. To je samo... Samo, možda tu negdje ima nešto. Nema. Čekaj da vidim. Kako bi još mogo sad na samom volju? Možda ima da se naplati. Evo ga, adresu smo našli, to je Trg Slobode, Trg Slobode 1A, 8340 Črnomelj, to vam je kad je na karti, mislim da je negdje u okrilje Slovenije tako nešto, tako da eto, ja se ispričavam što smo mi... Što smo malo duže tražili. Tražili, da. Kad se mi snađemo, jer to je ipak nešto za nas novo. I što drugo reći, drago mi je, vidjet ćete oba dva primjerka. Ovaj jedan ću slikat da vidite kako je došao, a drugi će pak slikat kakav je kad se rastvori. A mi se vidimo u idućem videu, a to će biti šta? Mislim ili čišćenje sobe, ili ćemo nastaviti... Ne znam, možda nemojte me vatat, možda ostatak kuhinja, moramo početi krećati, da sad još ne znam, ali mislim o tog dvoje nešto, ako nam između neke ne upadne. A vi nas zapratite, pogledajte sve naše videe, lajkajte nas, eto, šta drugo reći... Šedajte nas, evo, da. To je to. Eko par ljubav je s vama. Eko par ljubav je s vama i širimo pozitivu i pozitivnu energiju. A tu je zaslužna ova, tu cura sa dugom kosom, znači čim kosta raste, znate da je pozitivna. A čim je negativna, nema uopće kose. Joj, daj, izrezaj. Da, a mi se vidimo do tada. Da. To, lijep pozdrav. Lijep pozdrav.